Niški elektronski fakultet iznedrio je neke od vodećih svetskih naučnika i oni obično oko božićnih i novogodišnjih praznika dođu u svoj rodni grad. U Nišu je Lidija Georgijev. Lidija, o čemu pričaju i na kojim projektima su trenutno angažovani? Tako je, Sanja, ima uspešnih Nišlija sa svih fakulteta Niškog univerziteta, ali čini nam se da ih je najviše ipak sa elektronskog fakulteta. Baš pre nekoliko meseci kod vas u studiju bio je i Nikola Božinović, jedan od najuspešnijih Srba u IT sektoru u Americi, a danas vam predstavljamo Dragoljuba Pokrajica, profesora sa državnog fakulteta u Americi. On je jedan zanimljiv i svestran čovek, sa njim je razgovarao i napravio priču moj kolega Dejan Tasić, a zašto priča počinje kadrovima kviskoteke, saznaćete upravo sada. Bravo, ja moram čestitati za ovakve sjajne, za ovakve sjajno asociranje. Publici širom bivše Jugoslavije postao je poznat pre 30 godina kada je kao 17-godišnjak pokazao veliko znanje u najpoznatijem kvizu kviskoteka. Danas je profesor informatike na prestižnom američkom Delaware univerzitetu u državi Washington. Sa grupom saradnika iz Amerike i Srbije uradio je algoritam za rano otkrivanje raka dojke. Naš simulacioni model se koristi u nekih 70 različitih univerziteta i laboratorija širom sveta za to šta više imamo i dokaze. Smo pisali neki projekat i dobili smo pisma podrške od naših korisnika, bilo je, ja mislim, 72 pisma. Koriste se u Food and Drug Administration, to je znači američka administracija koja radi između ostalog kontrolu lekova, kontrolu medicinskih uređaja, tamo se koristi za procenu doze zračenja koju, dakle, dojka apsorbuje. Dragoljub David Pokrajac bio je jedan od najboljih studenata elektronskog fakulteta u Nišu. Doktorirao je 2002. godine u Americi, gde radi kao profesor i prodekan na državnom univerzitetu. Poslednjih godina svoja znanja putem Skype-a prenosi mladim fizičarima u Srbiji. Kaže da želi da ih ubedi da se radom može stići do uspeha. Ja sam svoj fakultet završio bez ikakve veze i poznanstava. Ja želim s ponosom, kažem, moja majka bila kelnerica i ćevapđija. Nikog nisam znao. Pa eto, završih fakultet, imao sam relativno dobar prosek. Postadoh asistent, odoh u Ameriku, doktorirak bez veze i poznanstava. Mučio sam se, trudio. Njegov veliki hobi je sakupljanje ploča nastalih pre Drugog svetskog rata, na kojima su naše narodne pesme i arhivski materijali. Negde početkom 2000. godina pronašli smo se na internetu, prosto nas nekoliko koji smo počeli da se dopisujemo. Da, ima tu ljudi koji su, naravno, mnogi ljudi su sakupili mnogo više od mene, ali ja pokušavam da ljudima na neki način pomognem, da budem facilitator, da budem postrekivač, znači te neke saradnje. Tako je, bravo, drago ljudi. Seća se da je učešće u kviskoteci nešto po čemu ga mnogi ljudi pamte. Bilo je to trenutak gde sam ja kao tadašnji 17-godišnjak imao prilike da ukrstim koplja i znanje sa mnogo starijim ljudima, gde sam imao i uspeha. Sećam se prijema među mojim drugarima u školi i u nekim drugim mestima. Bilo je to zanimljivo, lepo iskustvo. Ja se ponosim tim iskustvom. Pokrajac će već narednog meseca biti ponovo u ovom delu Evrope, kada u Beču na kongresu radiologa predstavlja rezultate svog naučno-istraživačkog rada.